Evo nas sada na internetu, to jeste na ovome, kako se zove, samo malo. Znači, danas ću da vam pokažem kako da skinete Tekken 3. Znači, i evo odmah na samom početku klipa, ako ste pogledali do ovde, nadam se da jeste. Znači, da komentarišete dole u videu da li želite part 2 top 5 najjačih pasa ili part 2 top 5 slabih igrica za PC. Tako da eto, sada sljedeći korak koji treba da uradite jeste da idete na ovo ovdje download. Znači, kada ste to pritisnuli, idete onda na free download. Evo pogledajte, free download. I sada se znači možete prijaviti preko Facebooka, Twittera i ostalo. Znači, ja ću ići preko Google Plusa, vi možete i preko Twittera, Facebooka, ali ja vam preporučujem znači preko Google Plusa. Ali to sada već nije moj problem, tako da kad se prijavim, vidimo se. I kao što vidite, znači prijavio sam se i evo odmah će automatski da vam se skida. Znači bukvalno ova igrica Tekken 3 ne zauzima mnogo, zauzima nekih 30 MB, znači možete da igrate čak i na kanti od kompa. Tako da, eto. I želim da vam se zahvalim znači za veliku aktivnost, kao što vidite skida 29 MB, pa se mi vidimo čim se to skine. Znači kada vidite, kada ste ušli, onda samo idete ovako i sačekate znači da se ovo, kako se zove, da se ekstraktuje. I onda, znači dalje idete ovo avancer. I to je to, znači ja neću da je skidam jer je već imam, tako da evo, to je to. Tako da bukvalno to bi bilo to, ako vam se svidio ovaj video podržite nas, fali nam još 20 subscribera do 600, a kada vi ovo budete gledali ne znam koliko će faliti, tako da ostavite komentar, ne zaboravite. Tako da